Ovdje završava Grobljanska ulica. Za meštane Sukova ova ulica je ulica tuge. Međutim, posle asfaltiranja, u svakom slučaju, da su meštani ovog sela zadovoljni i da su zahvalni gradu što je ovo urađeno. U buduće put do groblja biće pristojan i, nažalost, preminuli će na poslednje putovanje ići asfaltiranim putem, tako će ih voziti. Neće više biti onako kako je bilo. Dakle, ovde počinje ili ovde se završava Grobljanska ulica. Mi ćemo je proći celu. Dužina nije mala. I ja ću morati da kažem da je juče radove posetio gradonačelnik Vladan Vasić sa svojim novim šefom kabineta, bivšim pomoćnikom za ne znam šta sve tamo, investicije, privredu, čak i za nas, za medije. Međutim, gospodin šef kabineta je smatrao da ovde može dovede samo svog novinara. Dosta je više bilo privilegija i onih koji lako stignu do cilja. Da li je ovo predsjednik mesne zajednice?